Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću govoriti o, pa, rečeno reči kocka, kockar. I da u italijanskom ne postoji, bar ja ovde nisam čuo od ljudi koji se time bave. Prosto mi je zanimljivo to što oni zovu, kada je čovek u kockarnici učesnik same igre, se zove igrač ili ti džokatore, oni to zovu džokatore. A, na primjer, mi imamo različito, mi imamo igrač, a oni bi bilo, džokatore bi bilo i za futbal, a bilo bi i za ovo. Tako da oni ne prave tu uopšte razliku i nemaju uopšte naziv za kocku, kockara. To je interesantno. Dok, na primjer, Slovenci, oni uzimaju direktno iz engleskog namero da ne bi imali srpsku reč. Nazivaju to gambler. I baš ga tako zovu. Gambler, gamblar, kao gambla, kao. On gambla, on kocka, otprilike to. Gamble kao gamble, gambler i to je to. Znači, u tom smislu iz engleskog direktno vuku. Mi imamo naše reči, kocka i kockar, a Italijani je to zanimljivo ne. To je zanimljivo, sad to šta njima govori ne znam. Verovatno će perfidno da sklone, da se uopšte ne koristi ta reč. Jedan mi je nešto rekao kao giocatore azardo, pošto on ih neko izgovari, azardo, to bi bilo hazarder neki kao, koji mnogo rizikuje, ali nije to prava reč, kockar. Nekako to zvuči, onako kad kažeš kockar, to nije onako igrač kao, to je on neutralno, a kockar kad kažeš to odjekuje ti ušima, nije sve jedno, ali eto, sreće je da naš narod ima tu reč, jer to nekako opisuje dosta, eto, za sad toliko i pozdrav, pričamo sledećom prilikom.